ja želim da postavim fudbal u Novom Pazaru, u Sandžaku, na zdrave noge, iako neću da kažem da do sada nije bilo tako, ali hoću jednu svoju viziju, a to je da Sandžak, odnosno Novi Pazar, ima jedan zdrav fudbalski klub koji se neće kao prve godine boriti za opstanak, nego će jednostavno iz svog sopstvenog kadra proizvoditi fudbalere i biti jedan stabilan prvoligaš, a zašto ne i jednog dana uz reflektore i borba za Evropu. I siguran sam da će ovo biti jedno od interesantnijih prvenstava i siguran sam da ovako kako smo počeli da radimo, iako se neke stvari, a moraju ako želimo da bude bolje nego prošle godine, se urade, siguran sam da će Novi Pazar gledati mnogo bolji fudbal i da će mnogo više radosti biti nego prošle godine. Jer ovaj grad, ovi navijači, to zaslužuju.